Zaklinjem se svojom čašću da ću o svemu što budem pitan govoriti samo istinu i da ništa od onoga što mi je poznato neću prećutati. Se zaklinjete? Da. Izvolite, isto ono što ste pitani i kod istražnog sudije, kao i na glavnom pretresu, pre nego što je doneta prva presuda, s tim što nas vezano za one okolnosti kad ste došli u kontakt s okrivima i sve što se događalo na području, pretpostavljam, u vezi odnosu na vas Kosova i Metohije. Izvolite. U redu. Okrivljene za to zbog čega smo došli ovde sam upoznao negde drugom polovinom aprila meseca 1999. godine, kada su zajedno u grupaciji od oko 20-ak ljudi došli u komandu 125. motorizovane brigade. Ja sam bio načelnik bezbednosti u 125. motorizovane brigadi i od strane moje pretpostavljene komande sam dobio podatak da će u sastav brigade doći grupa dobrovoljaca koji su obučeni i sposobni da izvode diverzantska dejstva i da će pomoći odbrani konkretno ugroženog reona oko Karaule Košare. Neposredno pre toga četa vojne policije 125. motorizovane brigade, koju sam ja bio stručno pretpostavljen, pretrpela je velike gubitke i otprilike 50% čete je bilo van stroja. Kada je grupa došla u Dečane, ne sjećam se sad tačnog datuma, znam da je negde u drugoj polovini aprila meseca, ja sam konkretno razgovarao sa njima i video sam da je otprilike lider te grupe Petrušić i Jugoslav. Ostali koji su bili u toj grupi su došli regularnim putem, došli su kao dobrovoljci Vojske Jugoslavije u to vreme. Sjećam se da na tom sastanku koji je održan nekom odmaralištu u Dečanima, da su došli da prihvate, pozdrave tu grupu dobrovoljaca, načelnik štaba Prištinskog korpusa Živković Veroljub i načelnik bezbednosti Prištinskog korpusa Momir Stojanović. Tad je dogovoreno, prisutan je bio i komandant brigade, 125. motorizovane brigade, i otprilike tada je dogovoreno da će grupa se smestiti u prvih dan, dva na toj lokaciji i nakon toga se Petrušić i ostali su predložili, obzirom na ugroženost Karaule Košare, konkretno same Karaule Košare, a i jednog objekta koji je dominirao nad čitavim tim prostorom, koji su, da kažem, albanski vojnici, teroristi zauzeli, a koji se nalazio na teritoriji Savezne Republike Jugoslavije. Cilj je bio da odbacimo te snage sa naše teritorije i da povratimo svoju teritoriju. Tad je otprilike bio napravljen neki plan da Petrušić sa svojom grupom izvede, da kažem, jedan oblik diverzantskog dejstva. Trebalo je da se napravi jedan fugaser velike razorne moći, jedan veći i dva manja, koliko se sećam, koje bi trebalo služiti kao inicijalni znači inicijalni elementi koji podižu te ratnike iz svojih rovova i ostalo, a nakon toga aktiviranjem tog velikog fugasera da se pokuša da se načini što veća šteta neprijatelju. Te same pripreme oko svega toga su trajale par dana. Pre toga smo, da kažem, išli na neko izviđanje i znam da sam konkretno sa Petrušićem i još jednim dvojicom, ne mogu tačno se setiti ko su bili ti momci, da smo išli ispred prednjih naših linija. Znači, išli smo u izviđanje, sada bih vam objasnio to u konkretnom slučaju, zalazili sa strane tog objekta koji su dominirali šiptari, da izvidimo lokaciju koja je najbolja lokacija za izvođenje tog dejstva. Mislim da smo tada imali i neke kamere i da smo snimali taj objekat i da smo pokušavali da pronađemo idealno mesto za postavljanje toga. Nakon
7-8 dana, 10, ne mogu tačno da se setim, ta akcija je izvedena i, da kažem, odrađeno je što je odrađeno. Nismo mogli da vidimo konkretan efekat na licu mesta, zato što je efekat se desio na njihovoj strani, na njihovim položajima, ali lično smatram da je to imalo u tom nekom strategijskom vojnom smislu, u tom momentu taktičkom u stvari imalo smisla i da je to bilo efektno. Nakon toga, od strane komandanta mi je sugerisano da su oni odradili taj tu deo posla i da je to sve okej, mada sam lično stekao utisak da oni nisu bili preterano zadovoljni time što je izvedeno u tom nekom smislu, da su očekivali, pretpostavljam, neki veći efekat. I onda mi je otprilike rečeno da Petrušić i ovi ostali momci ne budu više u tom prvom delu, nego da se spuste dole kod komande u Dečanima i da budu u pripravnosti za neku sledeću akciju i tome slično. Šta je još ovde interesantno? Za vreme dok smo bili gore u tim izviđačkim aktivnostima i ostalo, obilazili smo vojnike i starešine u tom prednjem kraju naše odbrane, gde sam, da kažem, video lično Petrušića koji je pomagao tim vojnicima oko ukopavanja, govorio im je na koji način je najbolje da izvrše utvrđivanje na samom tom terenu. Postoje u našoj, da kažem, pošto u našoj armiji stereotipi kako se to radi, kako se izvode te i postavljaju ti rovovi i sve ostalo. Međutim, specifična situacija sama po sebi donosi neke nove elemente koji ne postoje u knjigama u tom momentu. Mi se nalazimo u tom momentu odbrana i na nekom zadnjem nagibu sad. Svaka instrukcija nekoga ko je negde boravio u tim uslovima je dobrodošla. Tako da sam bio svedok i svega toga kad je tim dečacima govorio da taj rov malo potkriju, natkriju, zato što minobacačke mine, ako nailaze, neće upasti direktno u rov ako ispuste malo više prednju tu ivicu rova i tome slično. To je vezano za te aktivnosti u tom periodu do postavljanja tog fugasera. Ja sam bio načelnik bezbednosti u toj 125. motorizovanoj brigadi i nisam sve vreme provodio sa grupom dobrovoljaca koja je došla. Oni su postavljeni u tu četu vojne policije, međutim, komandir čete vojne policije je u međuvremenu ranjen. Komandir prvog voda je ranjen. Poginuo je starešina koji je menjao komandira prvog voda, Tošković Milijan. Izdešavalo se dosta tih promjena, tako da ostatak te čete, to starešina što je bilo, uglavnom je bilo u tom prvom borbenom rasporedu. Petrušić i ostali su nakon toga bili u blizini komandnog mesta, u stvari na toj prostoriji koja im je bila dodeljena. Šta još mogu da kažem? Poznato mi je sledeće, da sam od Petrušića, Jugoslava, dobijao putem satelitskog telefona je on dobio, satelitski telefon koji je bio lično njegov, koji mi je rekao da posjeduje, da je kod njega, dobio je od nekog tačne ciljeve koji su trebali biti gađani u nekom narednom periodu. Često su ti ciljevi bili pisani na albanskom jeziku i uglavnom, ja mislim, na albanskom jeziku. Korištene su neke koordinate, ne kao što su naše, iz našeg koordinatnog sistema koji se koristi u vojsci, ali obzirom da sam ja sa tog prostora Kosova i Metohije, mogao sam da iz onog prostog prevoda uočim koji su to ciljevi i šta se to dešava. Kad sam uporedio te podatke koje sam dobio od njega, recimo prvi put kad sam dobio konkretno podatke, otišao sam na lice mesta da uporedim, da vidim da li je to istina što je navedeno kao cilj. I zatekao sam tamo u nekom selu, pored škole, 2 maskirana tenka i, ne znam, 2 kamiona, na primjer. Kad sam pitao vođu
te grupe koja se nalazila tu, kad su postavljeni na tu poziciju, dobio sam informaciju da su postavljeni pre 2 ili 3 dana. Što znači da su informacije koje su odlazile sa našeg prostora bile sveže. Samim tim to je govorilo da imamo nekog ko se nalazi u našem reonu odbrane, ko dostavlja izveštaje onome ko pravi spisak ciljeva za bombardovanje. To nas je na neki dodatni način uznemirilo, jer smo svesni da imamo nekog ko s našeg prostora maltene odaje sve naše pozicije i položaje. Imali smo ranije ne sjećam se tačno datuma i ostalo, ali sjećam se da smo imali situaciju gde su organi bezbednosti iz pretpostavljene komande iz Prištinskog korpusa imali akciju u kojoj su pronašli lice i lišili slobode lice koje je dostavljalo te iste takve ciljeve komandi u tom momentu OEPS-a koja se nalazila u Ohridu, i to su ona lica koja su radila za OEPS, a uglavnom su bila šiptarske nacionalnosti, dostavljala su te podatke, prikupljala podatke sa terena i dostavljala podatke i ciljeve, kažem, neprijatelja. To nas je malo uznemirilo u smislu da smo onda se okrenuli tome, ajde da vidimo ko, šta i kako u ovom momentu sa našeg prostora odaje te podatke. I onda smo u nekom smislu pokušali da pronađemo ko su ta lica i da li su tu ta lica koja su radila pri tim lokalnim štabovima OEPS-a i da li je kod nekog od njih ostao taj satelitski telefon. Eto, pokušavali smo da nađemo neke veze. Znam, sećam se, to mi je Petrušić konkretno rekao da je postao neki, sećam samo nadimka, neki Buci u tom Dečanu, koji je radio u OEPS-u i kod koga su neki ljudi videli taj satelitski telefon u periodu pre nego što je počelo bombardovanje i OEPS napustio i ostao. Mislim da je Petrušić tada i u razgovoru sa načelnikom MOUP-a koji je bio tu, Mirčićem, da su oni potvrdili tu priču i da mu je Mirčić rekao da su oni videli taj satelitski telefon, ali da je on uništen, neupotrebljiv, da su izbrisani neki brojevi, memorije, i da u tom momentu nije bio u funkciji. Šta bih još mogao konkretno da vam kažem o okrivljenima i o celoj toj grupi? Ja nisam bio njihov, da kažem, direktan komandant ili tome slično. Grupa je dovedena u četu vojne policije, čiji sam ja bio stručno pretpostavljen, ne u komandnom smislu, tom četom vojne policije komanduje komandant brigade, ali sam ja u stručnom smislu njima pretpostavljen po pitanju stručnih poslova, jer se u toj četi policije nalazi i krim služba i različiti drugi elementi, tako da hoću da kažem da nisam sve vreme svog boravka u tom periodu proveo sa njima. Dešavalo se da po 2-3 dana odem u obilazak 1., 2., 3. bataljona. Dešavalo se konkretno taj 3. ceo bataljon sam imao koji je krenuo da napusti teritoriju i da napusti položaje, da ostavi prazan prostor od nekih 10 kilometara na granici, prazan. Onda smo se bavili time. Dešavalo se da po 3-4 dana ne budem u direktnom kontaktu sa njima, ali za to vreme oni su bili tu u blizini komande i eto da kažem pomagali su tom malom broju vojnika iz čete vojne policije koji je ostao, koji nije otišao na prvu liniju. Znam da sam zadužio, da su zadužili po dolasku u jedinicu, da su zadužili jedno vojno vozilo Pinzgauer, da su zadužili jedno vozilo iz te popune, to je bio neki, ja mislim, Mercedes koji je vlačo, koji je bio, eto, pozadinac, ja mislim, pozadinac, vlačo i Orašanin, oni su otprilike bili neka moja
noćna mora, jer su uvek dolazili kod mene sa zahtevima, treba nam to, treba nam ovo, treba nam. Oni su bili, znači, da je taj neki logistički deo, sećam se da smo jurili te upaljače, čak smo nekog slali da se vraćao i za Mitrovicu, da pribavi te upaljače kad smo nabavljali te fugasere, da je Vlačo bio taj logistički deo, večito je tražio te neke logističke elemente. Da. I tako, to je, otprilike, ne znam da li bih još nešto mogo da vam kažem. Da, ovo sam ispustio. Jedne prilike smo imali zarobljeno lice od strane, ja mislim, vojnika iz 1. bataljona, zarobili smo Albanca u onoj NATO uniformi nemačkoj, ja mislim, nemačke one šare, i to lice je dovedeno tu na komandno mesto. Ja sam pristupio nekom ispitivanju tog lica koje, šta je, kako je, i tad mi je Petrušić se obratio da li može da prisustvuje sa mnom tu, zato što poznaje neke elemente njihovog puta vrbovanja i dolaska iz, na primjer, Nemačke ili tih stranih država, kojim kanalima dolaze i ostalo. Ja sam prihvatio to i video sam da u tom zajedničkom ispitivanju tog lica, da je Petrušić otprilike imao informacije tačno kojim kanalima i kojim putevima ti teroristi dolaze do Albanije, gde se obučavaju. Imao sam utisak i da je poznavao tačno taj put kojim oni dolaze i ulaze u borbu sa druge strane sa nama. To mi je bilo u nekom operativnom smislu dragoceno saznanje i tad smo između ostalog i odlučili da jednom od tih, da tome konkretnom Albancu, odlučili smo da izvedemo neku, da kažemo, operativnu kombinaciju i da tom Albancu kažemo da on pozove te koji su ga uputili iz Nemačke da dođe da se bori protiv naših vojske, da on kaže njima da je bio zarobljen, pa da je bomba pala na neki zatvor gde se on nalazio, pa da je on na slobodi i da sad traži kontakt lice. Konkretno, on je bio iz reona tamo Kosovske Mitrovice i Bajgore i trebao je u tom kontaktu da dovuče otprilike nas do Remija, neko koji je bio komandant te operativne zone. U tu celu operativnu kombinaciju uključili su se i organi bezbednosti iz pretpostavljene komande, tako da smo mi po tom pitanju odlazili i u Prištinu i kasnije jedan deo te operacije i izveden, neka su lica, da kažem, i pohapšena od strane tih terorista, ja mislim da to je već. Tako da i taj segment mi je bio prisutan. Znam da je Petrušić prisustvovao sastancima u komandi. Znam da je odlazio u par navrata i u Prištinu, da je tamo prezentovao svoje te ideje, zamisli, suštinu zbog čega su oni došli na teritoriju Kosova da se bore. Da je, ne znam, nisam sad siguran, to verovatno znaju da je čak bio i do komandanta korpusa sa svojim predlozima. Moj lični utisak, ono što sam ja stekao u tom momentu, da su ti ljudi došli regularnim putem, mislim, to znam da su došli regularnim putem, zato što su došli kao dobrovoljci, bilo ih je sijaset u tom momentu, pa brigada je brojala oko 7.500–8 hiljada ljudi, sigurno je bilo više od 500, možda i 1000 dobrovoljaca sa različitih strana. Znači, nisu ni jednog momenta bili van struktura vojske u smislu da su oni tu neka paravana formacija ili da su se tu pokupili neki momci, pa oni sad tu pokušavaju da rade šta hoće i na svoj način. Tako da to je, stekao sam utisak da su došli tu da pomognu istinski, da pokušamo da odbranimo državu u tom nekom smislu, u njihovu veru u sve to sam se u nekom momentu uverio, znači kad su krenuli sa mnom ispred tog prednjeg kraja. Iako sam sa Petrušićem razgovarao i Petrušić mi je rekao da je on bio u legiji stranaca i da je
u kontaktu i sa Francuskom, za te sve podatke koje mi je dostavljao, moram da kažem, tim podacima koje on dostavi, ja sam siguran da je spašeno mnogo naših života. Da ne pričamo o tehnici, tehnika je dođe i prođe, ali mnogo života je spašeno. Znači, ja sam dobio izveštaje konkretno od njega, to je bilo, na primjer, 50-100 ciljeva za dan. Ja sam pogledao te ciljeve, video sam šta se odnosi na moju zonu odgovornosti, ono što se nije odnosilo na moju zonu, predavao sam pretpostavljenoj komandi, pretpostavljena komanda u toku što pre telegramima, kako li već disperziju vršila tih informacija i na prostoru Kosova, pretpostavljam da je svaka brigada dobila 10-15 lokacija na svom terenu. To je za mene nemerljiv doprinos. Mi otprilike koji se bavimo kontraobaveštajnim radom u tim jedinicama, to je neki vrhunski moment kad mi uspemo da saznamo ono što će biti gađano avionima u sledećem cilju. Tako da sam stekao taj utisak da su ljudi došli da nam tu istinski pomognu i da to bude sve kako treba. Kasnije, negde, pa ne sećam se, znači, posle 15. maja, recimo, znam da sam dobio naređenje iz komande pretpostavljene da Petrušić Jugoslav i njegova grupa da se vrate, da se spakuju i da se vrate za Niš, a odatle za Beograd. Petrušić je tad malo u tom momentu burno reagovao, video sam da mu je krivo što se to dešava i rekao je da će videti on to sa nekim iz struktura vojske, struktura države, šta je to, zbog čega mu se uskraćuje mogućnost da nastavi da ostane tu sa ostalim ljudima koji brane državu. To je otprilike to. Prošlo je 15-16 godina, znači moguće da sam dosta toga, da kažem, i zaboravio da pomenem, ali eto, to je ono što ja generalno znam o svemu. Pitanja? Samo ako mogu ja, otprilike, posjećanje nešto pre 15-16 godina, ne bih ga posjećao, ali otprilike vezano za ovu zamenik javnog tužioca, Đurović Darko. Vezano za tu, pošto smo imali svedočenje prethodnog svedoka da nije postojao pritvor, već samo u Lipljanu i tako, vi ste u svojoj izjavi se izjašnjavali da je postojao. Možete nam reći gde je bio i kako su izgledali te prostorije? Da li su to pritvorske ili šta je? Možete samo to da objasnite. To ću vam objasniti ovako. Formiranje komande, dolaskom, izlaskom te brigade u prostor i postavljanje u, da kažem, položaj ispod Prokletija, formirana je komanda brigade u Dečanu. Komandu brigade otprilike uvek plate te neke prištapske jedinice, četa veze, četa vojne policije, delom komanda iz Viljačke čete i tako. Četa vojne policije je bila neposredno uz komandu te brigade. S tim što je krim služba koja se nalazi u četi vojne policije formirala to krim mesto, komandno mesto krim službe u Peći. To je na nekih 13 km od Dečana, gde se nalazilo Pozadinsko komandno mesto. Na tom Pozadinskom komandnom mestu formiran je, znači, i neka vrsta, da kažem, pritvora, gde se zadržavala lica koja u nekom periodu budu po raznim načinima, znači po potragama, po, ne znam, po raznim načinima inkrimisana. Tamo je postojao pritvor i to je bilo pod kontrolom krim službe čete vojne policije. Ovde na komandnom mestu i ovo o čemu mi pričamo, tokom tog rada pojavila se potreba i postojala je ta neka soba za zadržavanje. Šta je značilo ta soba za zadržavanje? To je bilo neki prostor uz četu te vojne policije, to je bila jedna otprilike prostorija, gde su bili zadržavani oni koji budu po različitim elementima dovedeni, na primjer, pobegao vojnik, znači napustio položaj, pronađen negde dole i pobegao iz rasporeda, pronađen dole, on je doveden tu do momenta dok ne dođe krim služba iz Peći, koja je dolazila prilike svakodnevno, mada se zbog komunikacije dešavalo da ne dođe
dan ili dva, i to je bila ta otprilike prostorija gde su ta lica bila zadržavana do dolaska krim službe i do stavljanja u proceduru zbog čega je to lice dovedeno tu i tome slično. Tako da to u Dečanima apsolutno nije niti bio niti zatvor, niti logor, niti pritvor, već je bila ta neka prostorija, kako bih rekao, ne prolazna soba, ali eto, prostorija za zadržavanje, ne više od 24-48 sati, znači od momenta dok krim služba sa svog mesta iz Peći ne dođe, ne vidi šta i kako. U početku samom tu se nalazio neko od starešina iz čete vojne policije, koji je bio odgovoran za taj štabni deo čete koji se tu nalazio, međutim kasnije kako je situacija se pogoršala i ostalo, kako su svi maltene i starešine i mladi vojnici koji su bili na odsluženju vojnog roka otišli u taj prvi borbeni reon, tu su uglavnom ostajali ovi iz rezervnog sastava koji su se nalazili tu za obezbeđenje komande toga, tako da je to otprilike, sećam se sad jednog starijeg, da kažem, gospodina koji je bio rezervista u četvrtoj vojnoj policiji, da je on često boravio tu ispred te sobe za zadržavanje. To je... Sad, pitanje, s obzirom na situaciju, možda više, da li se vodila neka evidencija ko je prošao, ko je došao, da li je bilo i Albanaca dovedenih i tako dalje? Da možda se setite, otprilike to, znači bilo u nekoj zgradi, koliko se ne razumio, pa soba? To su kuće. Ili odve, to su kuće. Znači, cela komanda, sve je to bilo, realno rasporeda u kućama. Znači, komanda brigade je bila u nekoj kući, ne napuštenoj, nego u tom momentu napuštenoj. I sad, to što se nalazi u blizini komande te kuće, tu je bila, recimo, u dve kuće četa vojne policije, u jednoj kući četa veze i tome slično. Izviđenja se, ako sam dobro razumio, znači vi niste vojna policija, vi ste pri obaveštenoj službi. Ne, ja sam pri službi bezbednosti. To je vojna policija? Ne. Narodski rečeno nije. Znači, taj deo koji je služio za zadržavanje bio u nadležnosti vašoj ili vojne policije? A u nadležnosti je bio vojne policije. A da ste mogli vi dovodite da eventualno neke razgovore obavljate vi ili... Ja sam obavljao razgovor. Ovaj razgovor o kome sam ranije pričao, ovaj sam obavljao u tu prostoru. Ali ne možete setiti da li se vodila neka evidencija i to, ko je sve to? Pa pretpostavljam da se vodila evidencija taj ko je bio zadužen za to, zato sam malo pre rekao kad je bio taj... Da, ne možete nam pomoći sad ko je to imenom i prezimenom? Ne. Izvolite. Advokat Cerović Veselin, gospodine Saoviću, imajući u vidu da ste vi bili načelnik bezbednosti, mislim, ja kao Brana shvatam da ste vi imali uvid u dešavanja u toj prolaznoj sobi, mislim, imali bi informacije, dužni su da vas informišu ako bi se nešto vanredno desilo. U suštini da. Da li vas je neko, gospodine Saović, informisao da su dva NN Albanca iz te prolazne sobe izvedena i maltene streljana? Ne. To se radi o maju 99. godine? Ne. Te podatke je dostavila takozvana Nataša Kandić, pa zato kažem, mislim, to znate. Hoću da vam kažem, da vam sad, što kažu narodski, ljudski približim tu priču. To je prostorija koja se tu nalazi neki rezervista koji u tom momentu je rezervista. Na početku je bio sigurno neko od starešina, ali i kažem vam, šta je suština toga? Da tu budu pod kontrolom nekoga dok ne dođe krim služba da vidi zašto je Marko Marković doveden, aha, ti si napustio položaj, pobegao si iz prve linije, ajde sedi ovdje, onda ga odvedu na krim, dole na komandno mesto krim službe, uzmu izjavu, pronesu onoga ko je počinio veći prekršaj i ostalo, sprovede ta krim služba za Prištinu, u Prištini se nalazi vojni istražni zatvor, preda se tom istražnom sudiji i to je ta procedura. E sad, ako pričamo, morate razumeti još jednu stvar, mi sad možemo pričati o nekim svakodnevnim aktivnostima koje sada nama omogućavaju da mi možemo da budemo revnosni. U tom momentu, kad dnevno na položaj padne 100 granata, kada iz svakog grma vreba neki terorista ili ne znam ja,
Nemoguće je bilo u svakom momentu i svakog dana doći tu, uzeti, vratiti se, odvesti svakog dana za Prištinu i tome slično. Iz tog razloga su postojale ovi elementi o kojima pričam. Vi ste rekli da su, mislim, Jugoslavi dobrovoljci bili inkorporirani u vaš sastav. U sastav Čete vojne policije. Čete vojne policije. Znači li to da su oni tu bili pod vašom apsolutnom kontrolom i pravilima ponašanja Čete? Apsolutno. Da. Hteo bih da vas pitam još nešto. Da li vam je poznato u maju 1999. godine da je Jugoslav i neko njegovih drugara vrši iznudu nad nekim NN Albancima? Ma ne. Za nekih... Ne. Da, 70.000, ko je to? I to se pojavljuje tek na pretresu. To nije bilo uopšte u istrazi, mislim, čisto da vas informišem. Nego tek kad smo bili na pretresu, tamo na kraju dolazi Nataša Kandić i donosi takav papir. Bez navođenja. Znači, to vam nije poznato. Da se to eventualno dešavalo, da li bi vi kao načelnik bezbednosti 125. brigade bili, gospodine, upoznati sad? Da se to dešavalo, ja bih trebao da budem upoznat. Pa jasno. Mislim, ne mogu da vam kažem ali ja bih trebao biti upoznat, a to je od strane tih elemenata koji rade. Ipak pričamo sada kad smo slobodni. Naravno. Drugo je 99. Naravno. I 2000. Gospodine, prvo okrivljeni Jugoslav Petrušić, samo želim da vam pokažem ova dokumenta koja sam vam dostavljao za vreme ratnog stanja, da li su slična ovome što vidite. Apsolutno, to je to. I tužilac tvrdi da su to bile informacije koje su bile protiv Savezne Republike Jugoslavije i Vojske Jugoslavije. Pa vas pitam za vaše mišljenje kao profesionalca. Da li oni tvrde da ova dokumenta su služila da naša vojska nastrada? Samo vas pitam kao profesionalca, da li je vi, kako ste vi doživjeli ova dokumenta? Ja sam se izjasnio po pitanju tih dokumenta da sam u svojoj zoni upoređivao ovo što se navodi u tim dokumentima kao meta, to je u mom reonu bilo na licu mesta i da nismo pomerili te tenkove i te ljude, to sam zaboravio ispustio da kažem, za dan, dva su tu padale bombe. Kažite mi, molim vas, još jedno pojašnjenje čisto ovom veću, sudijama, javnom tužiocu, šta bi se desilo da je bar 10% ovih ciljeva bilo pogođeno na teritoriji Kosova u početkom meseca aprila, odnosno sredinom meseca aprila? I okvirno šta bi se desilo da je stradalo 2-3 hiljade ljudi? Vaš utisak, ništa. To je sad širok dijapazon šta bi se desilo, ali sigurno da bi mnogi od tih koji su se nalazili na tim lokacijama danas bili pokojni. Hvala vam. Nema više drugih pitanja. Hvala vam. Na pitanje predsednika veća, interesuje me, imajući u vidu vaš iskaz iz istrage, interesuje me šuma kod Junika, jer gde se to nalazi u odnosu na granicu i interesuje me samo selo Junik, pretpostavljam da šuma pripada selu Junik, interesuje me jer su bile snage Republike Srbije, jesu ulazili u to selo u to vreme? Je bilo pod kontrolom snaga? Sad ću vam reći, u to vreme... Pošto, koliko znam, 98. je već bilo problema. Sad ću vam reći, u to vreme. U to vreme se snage Vojske Jugoslavije uglavnom nalaze na granici. Naravno, po dubini postoje komande koje su rastresito raspoređene po zoni odgovornosti. Međutim, imali smo tih zaostalih grupa svuda u reonu. Znači, imali smo, da kažem, napade i dejstva i duž odlaska od komande i od pomoćnog komandnog mesta i od komandnog mesta ka prvoj liniji odbrane. Imali smo često napade iz tih, da kažem, šuma, iz tih lokacija, znači dešavalo se. Nismo kompletno, nije čitava zona odgovornosti bila pod kontrolom vojske, imali smo zaostalih, znači grupa koja su povremeno izvodile napade. Pa imali smo konkretno, da kad je krenuo jedan vod rezervista iz Peći, u samom Dečanu, na par kilometara odatle, iz kaldrme, one koja se nalazi na putu, imali smo postavljenu protivtenkovsku minu tokom noći u kaldrmi. Da vas pitam, u maju mesecu, je li bilo kod ove šume Junak, je li bilo nekih vatrenih okršaja?
kad kažete šuma Junik, Junik A, je... koristim vaš termin. Mislim, Junik je jedno ogromno selo. Čak mislim da je to bilo najveće selo na Kosovu. Što se tiče i... To je blizu Đakovice, je li tako? Da. To je iznad Dečana ka Đakovici pa uzbrdo. Znači, nalazi se ispod samih Prokletije. Kako Prokletije padaju i kad padaju u niziju, tu se nalazi selo Junik. Junik je, inače, do 1998. godine bilo najveće uporište u tom reonu i bilo je, dugo vremena se vodila borba, da kažem, bilo je međunarodno pitanje, bilo taj sam ulazak u Junik u tom momentu. Tu šuma ima sa svih strana, znači, ništa vam sad specifično ne mogu reći. Šuma, veliko selo, okruženo je šumama, planina je velika ispred. Ali su bili prohodni putevi kojim ste tu išli? Kad su bili prohodni, bili su do onog momenta dok nekog ne ubiju i onda nisu. I još jedna stvar sam interesuje. Da li i u mesecu maju u ovoj prostoriji za zadržavanje bilo zadržanih lica albanske nacionalnosti? Ne mogu vam to precizno reći, zato da kažem vam, ja lično nisam vodio tu evidenciju i tu vrstu evidencije. Znam da je to služilo tome čemu je služilo, sad da li je bilo ili nije, verujte mi, nemam se. I još samo jedno pitanje, znači, da li je, po vašim saznanjima, organ vojne policije vodio evidenciju svih tih zadržavanih lica, s obzirom da je tužilac, a mene interesuje pisano, naravno. Pretpostavljam da jeste. Dobro. Pretpostavljam da jeste. Kao što je i ovaj u Peći isto vodio i imao sve koji su, pretpostavljam, dolazili, bivali u pritvoru, koji su upućeni uz propratnu dokumentaciju u Vojnom sudu u Prištini i tako. Dobro, da li je poznato možda, da li je eventualno neko od okrivljenih imao kontakt sa licima koja su bila zadržavana? Ne predeljujem ni nacionalnost, ni ništa, nego da li imao neki kontakt sa licima u toku zadržavanja? Vi ste rekli za sebe da ste imali. Da. Sad mi interesuje neko od okrivljenih da li je imao. Pa, kažem vam, tad jednom je bio Petrušić sa mnom kad smo razgovarali sa tim nekim kog smo kasnije objasnili. To se izjasnili, nego nešto drugo, eventualno, nešto još pored tog slučaja. Nije mi poznato. Dobro. Imate li bilo kako saznanje da je bilo ko od zadržavanih lica, ponovit ću samo opet preciznije, izvođen iz te sobe za zadržavanje i da se nije vratio? Ne, ja tako saznanja nisam. Ni tad, a ni sad. Dobro. Ima li još neko pitanje? Pitanja nema, primjedbe nema, možete sedniti. Možete i idete ako hoćete.